Izgleda da nas čeka challenge, još i sa tortama. Ja ću da počnem, jedva čekam da vidim kakav ukras za tortu ću dobiti. Oho, ovaj krug se može beskrajno okretati, ali niko mi ne zabranjuje da ga zaustavim. Da bi sve bilo fair, zatvorit ću oči. Šta? Wasabi? Ali mislila sam da ću dobiti nešto ukusno. Mija, sad možeš ti okrenuti krug. Nadam se da ću bar ja imati sreće. Šta je to? Ali ako je strelica između, onda neću dobiti ništa. Ogrešila sam, dobila sam sve. A najbolja stvar je da ću moći da ukrasim tortu i učiniti je još boljom. Obožavam Nutellu. Ali kako da je ravnomerno rasporedim po torti? Znam. Šta hoće? Treba potražiti pomoć od građevinskih instrumenata. Mislim da bi lopatica trebala pomoći. Jao, izgleda ukusno. Volela bih da probam takvu tortu. I to još nije sve. Sad treba uzeti valjak i razmazati čokoladu po torti. Sad će biti jako lepo. A sad mogu preći na čokoladice. Prvo treba skinuti omote. A sad mogu da krenem. Jao. Bitno je ne pogrešiti sa dimenzijama, zato prvo treba sve pažljivo izmeriti. To je to, sve savršeno odgovara. Sad mogu staviti sve čokoladice na tortu. Kida, šta ti čekaš? Još nisi ni otvorila wasabi? Jao, ovo čak i miriše ljuto. Ali dokazat ću da sam hrabra. I da se uopšte ne bojim wasabija. Ostaje samo da namažem wasabi na tortu. Za to mi treba lopatica. Nadam se da Mija neće biti protiv. Opa, ovdje je čak i malo Nutelle ostalo. To je to. Naravno da neću prati lopaticu posle sebe. Vratit ću je Miji da bi dodala malo pikantnosti svojoj prelepoj torti. Čudno, zašto je čokolada zelena? Ovo više liči na wasabi. Kate, kako da nije sramota? Hej, kako se usuđuješ? A šta da si me pogodila u oko? U redu, dosta. Vreme da jedemo. Izgleda da je Kate potpuno poludela. Poželi mi sreću. Pa, jel ti ukusno? Vreme je da i ja probam svoju tortu. Osjećam da će biti magična. O da, bila sam u pravu. Još nikad nisam jela tako ukusnu tortu. Ne mogu da se zaustavim. To je prava čokoladna bomba. Neko ima čokoladnu bombu. A kod mene je pravi požar. U redu, šta da se radi? Bila sam u pravu. Sva gorim. U pomoć. Treba mi još. Marš! Zato što si uzela tuđe, čekate krug sa kaznama? Ne može biti ništa gore. Ipak može. Mrzim jaja. Tako ti treba. Više nikad nećeš da kradeš tuđe. Mislim da ne moraš da stavljaš jaja u usta. Dovoljno će biti ako ti jaje završi na glavi. Jao, kakav užas. Sva sam mokra. Prokletstvo. Biće ukusno. Mija, zašto spavaš? Okreći krug. Jao, da. To, dobila sam lizalice. Na šta ću ja dobiti? Hrana za pse, ali ja nisam pas. Šta da se radi? Morat ćeš to da pojedeš. A mene čeka gomila ukusnih bombona.
Niko nikad nije probao pseću hranu. Možda je zapravo ukusna. Ja nikako ne mogu da otvorim. Aha, sve vreme je ovdje bila specijalna traka. Joj, muka mi od jednog mirisa ove hrane. A meni se baš sviđaju moje bombone. Tako su kisele i tako ukusne. Na slatkoj torti im je pravo mjesto. Odlično će dopuniti njen ukus. Sjajno. Izgleda prelepo. Pa, bitno je da još bude i ukusno. Hajde da probamo. Kakvo lepo pače. Kiselost se osjeća. Sviđa mi se. Kate, prestani da me gledaš. Bolje jedi svoju hranu. Ako budem sipala iz pakovanja, bit će previše. Mislim da će ruke biti dovoljno. To je to. Ne, sipaj sve. Što si tako zla? Eto, jesi zadovoljna? Sad to više nije torta, već posuda sa psećom hranom. Nadam se da neću povratiti. Uj, odvratno. Kako psi jedu ovo? Oho, zdravo dušo, stigao si baš na vreme. Pogledaj koliko hrane imam za tebe. Šta se dešava? Odakle ovdje pas? Ne podnosi mi, alergična sam. Marš, šibe? Stvarno si zla. U redu, ako pas to može jesti, onda mogu i ja. Ne mogu. Šta kukaš? I moje bombone su kisele. Čak i previše. Da si vidjela svoje lice, šteta što mi je telefon daleko, slikala bih te. Znam, dok si se ti ukočila zbog svojih bombona, mogu dati hranu onome za koga je napravljena. Dušo, prijatno. Opet je pas ovdje. Kate, opet si prekršila pravila i nisi pojela ono što si dobila. Vreme je za krug kazna. Možda ne? Moraš. U redu, znam da moram. O ne, to će mi uništiti make. Ali bit će jako zabavno. O ne, hitno moram da se umijem. Mislim da ti baš lijepo stoji. Monika, prvo okrećeš krug. Ne želim kaktus. Ali šlag ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad vidjela. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je cijelo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igala, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme.
Manikirne makaze su premale za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Nerendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj, prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani. I dobila sam šlak. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jao, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš. Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da. Baš sam htjela da dobijem ove marshmallow štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni. Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatniji. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Could you please? Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej,
Pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno! Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Awesome! Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svakako. Awesome! Da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? No. Cicio? Koliko dugo sam čekala to? Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumeno oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem. O, stvarno je ukusno. Lopov. Zapravo, vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak i da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa, u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagi znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti ih u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršeni su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jao, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow, to je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam. Umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz.
Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice. Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se tak mičete kad ću svakako ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napravite više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jao, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nuggetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nuggetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaje. Umočiti meso u njega. A zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nuggetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nuggetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nuggetse?
ukus je najobičnije. Ok, probat ću sljedeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je i sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu? Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. A, pizza. Da, to mogu. Ovdje potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir i naravno kobasica. Žao mi je da vas ometam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidi šta radi. To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Bellissimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Fuj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da. Kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja.